današnjem odiranju vas vodimo na fantastičnu prezentaciju naočara većine svetskih brendova održanoj u Beogradu. Vodimo vas do Milana da pogledamo poslednju kolekciju Alessandro Michelea za čuvenu kuću Gucci. Posle toga vam dajemo predlog obuće od krzna i naravno jedno najpopularnije, to su papuče, i naravno na kraju vas prepuštamo kombinacijama svega što ste videli u današnjem modiranju. Uživajte, modiranje. Imamo danas priliku da vidimo fantastičnu prezentaciju čuvene kompanije Kering, vlasnika, naravno, gospodina Pinoa, njegova supruga Selma Hayek. Oni su, naravno, vlasnici nekoliko brendova koji su, naravno, Saint Laurent, Gucci, Bottega Veneta, Yves Saint Laurent, i danas su se svi predstavnici Sedme sile odazvali da dođu na ovu vrhunsku prezentaciju. Naravno, ko drugi je sa nama? Dobar dan. Dobar Modiranje dan, je Filipe. Došlo. Pa, dobar dan. Pretpostavljam da uživate. Vidim da je poslednji Gucci, Alessandro Michele, njihov kreativni dizajner za Gucci. I vi upravo ovo što se kaže odmeravate i uživate u ovako divnom, ovakvim divnim modelima. Što da ih objavite u novinama, pretpostavljam, a što, naravno, da ih vidimo na nekim fantastičnim modelima, da pravimo neke kombinacije. Petre, naravno, koja je sad situacija? Pa šta je sezona? Mi smo izabrali. Znači, to su udarni komadi. I nismo pogrešili, evo, to je fashion show. Dobro, a da li može od ovoga nešto možda da se proba, da se stavi, da se izmodira? Možete da nam otvorite možda ovaj model? Ja bih ovo vrlo rado izmodirao, da ovaj devo probamo da vidim, evo, ja ću biti sada role model, kako se to kaže u žargonu. Evo, spustit ćemo ih ovako. Nema, ne, pa ja. Ja moram samo to probati, wow. Kako izgledaju ovi poljupci sa ovim Lennon staklima? Fenomenalno. Hmm? Ovo može da prođe. A nego šta, da, ti znaš svašta da izneseš. Misliš? Pa da, 100%. Upravo nam stižu specijalni pokloni. Ovo su sveske iz... ovo je specijalno Alessandro Michele, beogradski, ovaj nam dodelio. Nevanja, kaži mi, kako ti je, kakav ti je danas, da kažem, odabir? Šta si našao interesantno? Pa meni se najviše dopadaju ti neobični modeli. Ja ne volim ništa što je basic i što je obično. Mm. Mislim da svaki concept store treba da ima nešto što je stvarno kao statement i nešto što je nije dostupno na drugim mestima. Tako da sam se ja potrudio da izabirem nešto što je baš wow, wow, a sad vidjet ćemo kako će se to dopasti. Evo, ja mislim da ovo wow, wow, što bi rekli pattern. Da, da, ovo moram... je double wow. Double wow. Da, evo i ovako. I ovako, naravno. Petre, kaži mi, Harper Bazaar sada izlazi već novi broj i Mantovski, već se priprema. Big new fashion issue. Mm-hmm. Naočare su sastavni deo svakog modnog editorijala i za mene najneophodniji aksesuar koji svako treba da ima. Ja mislim da ove koje su na stolu... Ja nosim non stop naočare, nego ja bih spavao s naočarima za sunce, ako me neko... Kao i ja, pa dobro, Ana Ventur spava, tako da... kaži mi, ove koje su ponuđene na stolu, one takođe mogu da budu i za wedding issue, s obzirom da su ovo naočare koje svaka mlada može da ponese, jer se ove totalno uklapaju uz venčanice. Ako idemo na onaj, da kažem, stereotip, devedžarica, bela, siva, srebrna... Ne, naravno, ja mislim da mlada treba to da ponese, da ne bi bila kao... Da ne bi bila stara. Stara, da. Nego neka bude stvarno mlada, mlada. Mlada, mlada. Moderna mlada. Moderna mlada. U pitanju je Kering grupa koja zastupa nekoliko svetskih brendova. Alexander McQueen koji je ispred nas. Prosto se ne zna koje su naočare od kojih lepše. I modernije i izmodiranije. Pored toga, imate prilike da vidite za desnim stolom Saint Laurent prezentaciju i Stellu McCartney. Za levim stolom, kao što smo već pogledali, poslednju prezentaciju Gucci, Alessandro Michele i, naravno, čuvenu Bottega Veneta. Ja upravo imam Puma model naočara. To je jedan brend koji je, naravno, široko rasprostranjen i poznat po svojim čuvenim patikama, a evo imate prilike ovde da se fantastično izmodirate i da vidite sve ove modele koji su aktuelni i koje su trendi boje ove sezone, što znači roze, žuta, baby, ova providno bela roze sa plavim staklima, znači to su modeli koji su više nego aktuelni. Onda takođe sa roze staklima, s obzirom da je sada taj pink talas izuzetno aktuelan, vidjet ćete još šta smo vam spremili kroz modiranje dalje. Ovo je nešto što je must sezone,
roze stakla sa narandžastim drškama. Znači, ovo su najtrendi naočare u kombinaciji sa ovakvim jednim fantastičnim Gucci malim rokovnikom pod vašom rukom. Vi ste totalno fashion izmodirani. Takođe, žute ovakve mast sezone, nešto što je mega popularno. Onda, opet, jedna ovakva kombinacija sive sa crvenim staklima, više nego aktuelna. Takođe, u narandžastoj boji iznutra sa ovako kao malom zebrom, takođe ovakav model. I, naravno, crna koja je uvek aktuelna, to bi bila ovako jedna izuzetna top modiranje. U današnjem modiranju vam prikazujemo jednu od trenutno najpopularnijih kolekcija cele sezone i nekoga ko je postavio, što se kaže, novi standard u modi. To je naravno kompanija Gucci, čuvena fiorentinska kompanija, njihov kreativni direktor Alessandro Michele. To je upravo nastavak fantastične promocije naočara na koju smo vas vodili, gde je između ostalih brendova prikazan i Gucci. Takođe, te iste naočare imate prilike da vidite na upravo ovoj reviji koju gledate. Revija obiluje kompletno spojem svih stilova. Svi stilovi su zastupljeni u kolekciji, od krzna, od kombinacije kože, satena, svile, cvetova, printa, apsolutno jedna šarenolika kolekcija i nešto što Alessandro Michele radi već treću sezonu za Gucci. Ono što je okosnica revije, to su naravno torbe, da kažem, aksesoriz izuzetan, torbe, naočare i obuća. Obuća je nešto što je prepoznatljivo za Gucci još od kada su počeli, ali prosto u ovoj kolekciji imate priliku da se inspirišete apsolutno svim trenutno modernim, što bi se reklo, da ponesete. Znači, posle ove revije shvatate da je apsolutno sve dozvoljeno u modi, modiranje. U današnjem modiranju je upravo predlog modiranja da se fantastično izmodirate tako što ćete nositi jedno od najtrendi obuće, a to je upravo obuća sa krznom. U obući sa krznom predjači Gucci, koji je naravno napravio čuvene papuče Prince Town, jedne od najpopularnijih detalja svih vremena. Apsolutno su se pojavile papuče u svim mogućim varijantama, koje su kao cipele bez zadnjeg dela, znači na gaznom delu je krzno. Naravno, postoje takve i cipele, što možete da vidite na našim fotografijama. Upravo su papuče, da kažem, i papuče i cipele namenjene za oba pola i sve ostale kombinacije i varijacije na temu obuće sa krznom. Ono što je takođe bitno, apsolutno, kao što vidite, možete da izaberete sve moguće modele koje smo vam dali kao predlog i da se fantastično izmodirate modiranje. U današnjem modiranju vam upravo dajemo predlog kako nositi obuću sa krznom, da ne kažem obuću od krzna. Papuče Prince Town, upravo koje sam naveo, Gucci su jedne od najpopularnijih papuča svih vremena, apsolutno će ući u istoriju mode kao jedan od najpopularnijih detalja modernog doba. Ono što je takođe bitno, mogu se nositi apsolutno u svim sezonama po, naravno, nekom suvom vremenu. Kombinuju se apsolutno sve od rokerskih jakni, farmerki, cvetnih haljina, svih ostalih detalja koji mogu da budu popularni i koji mogu da, od svih detalja koji vas čine zadovoljnim i daju, da kažemo, jedan lični pečat u vašem stylingu. Modiranje.